Pressing. Pressing. Plus Radio. Pressing. Gost emisije Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Četvrtak, 31. oktobar, 9 časova. Pressing. Kako funkcioniše javno preduzeće Komunalac? Kakva je tehnička opremljenost? Šta nedostaje? Sve zavisi od programa i sredstava iz opštine, a koliko od građana, da li čuvamo svoj grad. Godina kada je dobijeno svetsko priznanje, da li ipak može još bolje. Komunalac i regionalna deponija. Kontejneri stigli u sela, da li je to bilo dovoljno? Kako da se ujedinimo da promenimo svest? Zašto škole, mesne zajednice ćute? Komunalni inspektori, da li mogu više i bolje? Pressing. Gost emisije Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Četvrtak, 31. oktobar, 9 časova. Pressing. U emisiji Pressing Plus Radija i u video prenosu na portalu Plus Online. Pressing. Vaša pitanja šaljite telefonom 320421 i 320422 ili na mail adresu plusradio010@gmail.com. Pressing. Dragi slušaoci, dobro jutro, dragi gledaoci i posetioci našeg portala. Dobro jutro i vama. Pozdravljamo vas onako kako smo ovih dana najavljivali. Dakle, ovo će biti promocija novog direktora javnog preduzeća Komunalac, odnosno direktora koji je na konkursu pobedio, da tako kažem, izabran i na neki način je to i potvrda tog programa rada, načina razmišljanja ove kuće i u prethodnom periodu, s obzirom da su gospođa Nada Avžner i Boban Tolić vodili ovu kuću u proteklom periodu i s obzirom na rezultate veoma uspešno. Gospodine Toliću, dobro jutro. Dobro jutro. E, sad, vama i slušacima. I gledalcima. I gledalcima, evo da maknemo. Dakle, mi ćemo nastaviti da ovog jutra u ovoj emisiji pokušamo da izvučemo, da kažemo sve ono što je karakteristično kada je u pitanju ovaj period Komunalca, ali ćemo naravno pogledati i ono što sledi s obzirom da ste vi, da bi stigli do mesta direktora, napravili svoj plan i program koji je prošao, da tako kažemo, sito i rešeto. Čak ste imali neke pismene zadatke, tamo provere, ankete i tako dalje. Bilo je šta sve. Da, tako da, eto, napravljeno je nešto što se nadamo da će u buduće biti veoma značajno. Na samom početku, obično za zagrevanje ovo emisija Pressing, da ne bude odmah direktno da krećemo na ovo pitanje, i obično imamo znati želju da sagovornika pitamo šta je to što je ovih dana ili jutros bilo značajno, šta je to što se događa u vašoj kući onako dnevno, aktuelno, juče, danas. Pa, pored onih redovnih aktivnosti, a to je čišćenje ulica, prikupljanje ogromne količine smeća, nekih 60, 70 pa i do 120 tona dnevno, zavisno od dana, onih osnovnih poslova nažalost na grobljima. Tamo radimo i izradu novih grobnih mesta, dakle građevinska ekipa je na grobljima, priprema groblja za zimsku sezonu kada neće biti moguće raditi određene radove, pre svega se tu misli na ono betoniranje staza i onih ivica. I radna jedinica Zelenilo ima, da kažem sada, velike obaveze i velike poslove, jer je ovo period kada se mogu zanavljati drvoredi, kada se može saditi trava, ajte, za travu je već malo i kasno, kada se sređuju stabla, vrši orezivanje, vrši priprema za zimsko bitisanje. Dakle, to su neki poslovi. Zelenilo je uradilo ta dva parka u ovom periodu, dakle onaj zeleni krov u Tigrovom naselju, kako se zove ta zgrada, dakle oko ulici Boška Buhe, i ovaj park od Krupačke rampe, gde prolazi onaj drugi ring, jedna veća površina, 1200 metara kvadratnih,
i čekamo da trebalo bi danas da stigne 120-130 sadnica. Evo tu je i taj spisak njihovih naziva i na latinskom koga zna i prevo na srpskom za one koji ne znaju kao što ja ne znam. Sadnja tog rasta bi trebala da bude ovih dana, dakle ako to danas stigne već će se saditi sutra. Gde sve? Evo, to je tačno data jedna pristojna specifikacija, dakle ide nešto na Novopazarskom groblju, na Tijebrskom, ulica Lava Tolstoja, Srpskih vladara, Ćirila i Metodije, Beli trg, Češel skver, Guševica, Trg Republike, Drugi ring i Kozaračka ulica, dakle 120, ja mislim da su tačno 6 bala, ali nebitno. Dakle, to je ono što radimo mi stalno i to je neki, da kažemo, neka rutina i neki kontinuitet u našem poslu, da svake godine napravimo jednu, dve, tri, zavisno koliko ima para novih zelenih površina, da 100, 200, 300, 500 stabala, zavisno opet od sredstava, novih stabala zasadimo, da ispoštujemo onu maksimu da su parkovi pluća velikih i urbanih sredina, dakle da ta pluća duša malo, grada, da malo ojačamo, tako da zelenil ima stalno te aktivnosti i to je dobra stvar. Ako vam kažem da mi održavamo preko 50 parkova i da je to preko 100.000 metara kvadratnih, ljudi će misliti da se ja šalim, ali je stvarno tako. Dakle, mi imamo oko 360 metara kvadratnih pod asfaltom koje održavamo, a preko 100.000 metara kvadratnih pod zelenim površinama, što je odnos 1:3, pošto je skoro neki prosek i neki pristojan odnos čak i za one gradove koji se zovu zelene oaze. Da. Dakle, da sad ne ulazim u teritoriju, verovatno ćemo pričati, ali to su dnevne aktivnosti, pored toga što se svakodnevno radi na azilu, hvatanje pasa lutalica, njihova ishrana, 150-90 kilograma hrane. Juče smo radili jedno veliko sređivanje prvomajskog ovog kruga, 150 i već koliko je tona, imao sam nego taj izveštaj, je juče izvezeno smeća. Odakle sve? Tako. Pa to je se vjerovatno gomilalo neko duže vreme. To je to, počeli smo da radimo sa Tajersom, dakle izvozimo i njima smeće. Svakodnevno, trenutno ne, pošto je Tigar na toj maloj pauzi. I otprilike to ono što je... Evo što, zbog čega sam vas pitao. Sad razmišljam, vi nemate mor sezonu, uvek ima nečega. Ovaj period kad se radi to, sad će još malo zima, pa ćete imati još neke. Pa onda kad dođe proleće, dakle, svaki period, svako doba godine, vi imate po nešto što je novo, zašto se spremate, a postoje detalji, postoje poslovi koji se provlače kroz celu godinu. Faktički, da tako kažem, mor sezonu ili sezonu gde mirovanje ne postoji. Tako je, mi imamo jednu konstantnu liniju naših obaveza i povremen imamo određene pikove, to su te neke sezonski poslovi, sezonska dešavanja. Inače, puno toga prisutno u našem poslu tokom cele godine. U proleć imamo neke druge aktivnosti, opet na sadnji, rasada i onog održavanja i sređivanja zelenila. Opet se u jesen tu pojavljuju neki skokovi. Zimska služba ima taj skok u toku zime. Imamo onaj vašar, to je jedno desetak dana tog uvećanog obima posla u tim vremenima. Pred novu godinu danima, kretite ulice. Pred nove godine ide, tako je. Tako da, jedan konstantni posao sa nekim terećenjem odredljenom. Moj cilj danas je da, osim što govorimo o komunalcu, a zaći ćemo da tako kažem u svaki deo vaše firme, da kažemo Piroćancima, da znaju kako bi više poštovali. Kroz ovaj razgovor se provlačiti
i naša zajednička ideja da budemo još agresivniji kada je u pitanju edukacija ovog naroda. Ne bih rekao edukacija ispašće da oni ništa ne znaju, pa ćemo mi da ih učimo. Pa neki ne znaju, dakle mi ćemo se obraćati njima, a to mislim da nije neki veliki procenat. Da ih postaknemo malo na veću brigu, na bolji odnos, tako da sve ovo što budemo sada razgovarali ima i tu poruku da ljudi razumeju da je komunalac tu, deo nas, svakodnevno je tu pored nas i da ono što komunalac radi faktički je u našoj službi, za naše dobro i ukoliko to budemo razumeli i ukoliko napravimo odnos koji je korektan, da će zajednički uspeh biti još veći. A ja ću... Svakako da je to vrlo važno, nešto prekinut ću na trenutak i samo dodati da je to vrlo važno. Vrlo je važno da... Ali mislim, izvinite, ja sad vaš prekidam. Mislim da je krajnje vreme. Ljudi putuju svetom. Skoro je čovjek bio Švajcarska, to je primjer, vam primjera. I onda kad kažu, jao, kad sam došao, ne znam, od ulaska na motel u toalete, pa do kraj puteva, mislim, dovoljno... Nema nigde kontejnera. Tako, dosta je bilo priče o tome kako smo mi takvi. Da pokušamo... To treba od ove deci iz vrtića, to treba, ne znam, odakle još ranije, da pokušamo da im menjamo svesti. Eto, iz tih razloga mi ćemo od sutra krenuti u jednu agresivnu akciju da zajedno sa vama pokušamo da nešto uradimo. E sad, ja ću... Mi smo i kretali od vrtića, mi smo delili one knjižice, onu lepu čistanku i to u više navrata, dakle, nekoliko puta i predškolskoj ustanovi i prvom razredu osnovne škole, jer je tako koncipirana i primerena tom uzrastu. I jeste to vrlo važno, posebno u vremenima kakva su sada, kad se nema dovoljno para. Onaj ko ima para može da lomi, da baca, da kupuje. Da. Dakle, mi nemamo dovoljno para, ne mislim tu samo na komunalac, uopšte na sve ono u Srbiji i na sve ljude u Srbiji. I zbog toga treba biti još štedljiviji, obazriviji, treba čuvati ono što se ima. Nekad su naši roditelji, babe, dede, jednu tistu garderobu čuvali, pa je nekoliko generacija nosilo jedne tiste pantalonice dok je ono mali uzrast, pa onda sa koji, pa sve se to nekada mnogo više čuvalo i štedelo. Sada, nažalost, nije takva situacija, a vreme je da počnemo tako da se ponašamo upravo zbog te besparice, jer sve što smo polomili to košta i trebalo bi ljudima da nekako uđe u glavu, uđe u podsvest da kada polupaju kontejner da zamisle sebe kako cepaju 30.000 dinara. Da li bi to neko uradio, ne bi niko. Ko to želi da pocepa 30.000? Tako da je važno, nama pre svega, i vrlo je važno da, ajde sad to besparica, pa neko kaže ja nemam para, pustite me. Jeste, ali ne znači da taj ko nema para može da baca smeće svuda. Absolutno. Dakle, to nije vezano za imati ili nemati, vezano je za neke druge stvari. Moramo se naučiti da se ponašamo na jedan određeni način. Ako u svojim sobama, u svojoj dnevnoj spavajućoj sobi, u trpezari, u kuhinji, ne bacamo smeće svuda, nego postoji neka kesica ili neka kanta, pa to odložimo tamo, to bi trebalo. Zašto to ne bi radili? Tako je, da bude na ulicama. Ali dobro, ima vremena. Nadamo se. Naš apel, vaš apel pre svega, medija je vrlo važan, jer mediji svojom prodornošću i svojom ulogom trebaju da menjaju svesti i tu je njihova uloga najvažnija. O našoj akciji ćemo na kraju. Mora se to. Dragi slušalci, 320421, 320422 su naši telefoni. Sve ove teme o kojima ćemo razgovarati tiču se svih vas, svih nas, tako da ukoliko želite da učestvujete, možete da se uključite u program. Ako imate neki prigovor, neko pitanje, neki predlog, neku ideju, zovite plusradio010@gmail.com. je naša adresa. Mi ćemo stalno otvarati mail da vidimo da li ste se javili. Ovih dana je bilo vaših poziva. Ovo je nekako uvodni deo bio. Sad ću vas zamoliti da nam predstavite komunalac kao kuću, kako funkcionišete. Vi ste već pominjali po oblastima, ali da prođemo telegrafski kroz te brojne jedinice, koji broj radnika radi, da imamo i tu dimenziju u smislu koliko to radnika brine o ovom gradu. Ja imam onu pošalicu. Tako je.
hiljadu radnika komunalca po glavi jednog stanovnika. Pa jedan na hiljadu, već mislim da je jedan na 1500, to je mnogo više nego onoj njihovoj pesmici 10 na jednoga. Mi tu priču govorimo, kažemo je uvek kada smo, kada smo na medijima, ali je potrebno jer razni ljudi slušaju u raznim trenucima, pa neko i čuje. Ne. Dakle, komunalac je jedna vrlo složena, kompleksna firma, mala, svrstava se u mala i srednja preduzeća sa sada 190 radnika do skora sa manje, dakle sada je zbog parking servisa 190, dakle sa tih 20 ljudi koje smo povukli iz parking servisa, dakle 190 ljudi, 190 oro, pošto ima i dama, da. Tako je, se stara o 9 komunalnih delatnosti, dakle 14 je komunalnih delatnosti po zakonu, 14 delatnosti je proglašeno komunalnim, odnosno delatnostima od javnog interesa, od toga komunalac radi 9, ne radimo samo vodosnabdevanje, kanalizaciju, gradski saobraćaj, uređenje puteva i sve ostalo i prenos toplotne energije. Dakle, ono što samo bi vam još to trebalo. Sve ostale delatnosti radi komunalac. Ja ću probati da ih onako brzo kažem, dakle to je higijena, to je iznošenje, odnosno upravljanje smećem, to je zelenilo, to je rad na grobljima, pijace, organizacija, dakle tu je sve organizacija, napravljam ovako, ali to je organizacija i staranje o pijacama, tu je gradska rasveta, parking servis, šinterska, odnosno zoohigijenska služba i dimnječarska služba. Dakle, 9 delatnosti i to od javnog interesa, dakle 9 vrlo važnih delatnosti radi u ovom trenutku javno preduzeće komunalac sa 190 radnika u mnogim gradovima, pa i veličine Pirota. Te delatnosti su skoro sve posebne firme ili je bar od ovih 9-5 posebnih firmi koje rade, 5 posebnih, 5 sa gubicima, 5 koje propadaju. Ovdje je sve to u jednoj firmi koja je itekako stabilna, dobro organizovana i ne iskazuje gubitke. I to je za svaku pohvalu. To što neko pokušava da javna preduzeća, pa i naš komunalac, stavlja u dnevno političke neke svrhe za zadovoljavanje nekih sitnih političkih... Ali bez dovoljno podataka. Pridobijanje i zadobijanje sitnih političkih poena, mnogo je veća šteta koja će se napraviti i komunalci i svim javnim firmama ako se sa njima tako igramo svakodnevno, nego što su ti, kažem, stvarno sitni neki politički poeni. Ono što je još važno, treba reći da komunalac radi jedan deo poslova koji se plaćaju iz budžeta, to je negdje oko 30-35% sredstava, negdje oko 82-3-5 miliona, zavisno kako se ugovori. To je taj čuveni program. Da, i ostatak para se dobija od građana, od trećih lica, od poslova koji se radi i direktno naplaćuju od građana ili od privrednih subjekata. Mi ćemo negdje ove godine biti na oko 240 miliona ostvarenja prihoda. Kroz program se nama to zadaju... To u okvirima planiranog, da, preko pa, plana? Da, biće nešto preko plana, obično to uvijek bude nešto preko plana, jer se pojave umeđu vremenu poslovi koje nismo mogli kroz program da predvidimo za treća lica, za neke privredne subjekte koji zatraže da uradimo ili neki park ili da izvezemo dodatno neko smeće i tako dalje. Dakle, biće više prihoda na rashodima, pretpostavljam. Da, pa to svakako, to je već domaćinski. Domaćinski, to je već tradicija i pre svega zbog toga što nemamo taj višak radnika, dakle evo rekli smo 190, ako kažem da Zaječar ima 290 radnika, komunalno preduzeće koje radi mnogo manje poslova od nas, dakle ne radi 9 komunalnih delatnosti, možda radi 4 ili 5. Mi radimo sa 1060 kontejnera, oni rade sa 700, nisu ušli ni u jedno selo. Dakle, oni imaju 290, 100 radnika imaju više od nas. Pa vidite sad, 100 radnika, to je dodatno 60 miliona i vi ste odmah u gubitku. Dakle,
Da dodamo Komunalac samo, izvinite, je fina, stabilna firma i ne treba joj odmagati. Ako neko može da pripomogne da stanje u gradu, što se tiče higijene, zelenila, lepote, bude lepše, izvolite. Ako onako želi da odmogni, da uništi nešto što još uvek opstaje i još uvek je dobro, onda je to potpuno bezvezni posao i auto. Vi ste dobili u mirazi ove dve stvari, rasvetu i parking servis. Da, to smo uzeli početkom ove godine, to su dve dodatne nove komunalne delatnosti. Sa rasvetom stvari ide dobro. Da kažemo i tu, da pojasnimo, mi smo izvođači radova. Dakle, fond je taj ko odlučuje gde će se i šta raditi. Da, ljudi često zovu nas pa kaže, ovde nema svetla, a vi ništa, baš vas briga. Nije nas baš briga, želimo mi da svuda to bude lepo i mislim da već to ide dobro, ali mi radimo po nalogu fonda. Dakle, kogod ima problema sa gradskom rasvetom, treba da prijavi, ne više fondu, ajde da se ispravimo direkciji. Da, dobro. Našoj direkciji. Normalno može to i kod nas, pa ćemo mi obaveštavati direkciju, normalno ako neko prijavi kod nas da ćemo mi to tamo reći, ali je prava adresa direkcije jer mi radimo po njihovom nalogu. Svakodnevno su naše ekipe na terenu, dakle to su dva radnika koji ne rade ništa van toga. Svakodnevno su na raspolaganju fondu i vezani za taj posao. I parking servis koji, eto, došao je ničim izazvano, kao što je došlo ono bombardovanje svojevremeno, daleko bilo. I za sad radi, ja sam, evo, sad sam malo tu i piskaro, ali nema veze, donao sam jedan izveštaj dnevni kako to radi parking servis, šta oni urade u toku dana, koliko dnevnih karti naplate, pa parking karta za zonu 1, pa parking za zonu 2, pa dnevna parking karta za zonu 2, i tako dalje, prihodi od komunalnih taksi, na današnji dan, pa onda gotovina od parking karte, dnevne parking karte na zelenoj pijaci, žiralne uplate, prihodi od rada pauka. Dobro, kako su finansijski prvi pokazatelji? Pa mislim da su za sad tu negde oko te pozitivne nule, da nije onih poslova na održavanju horizontalne i vertikalne signalizacije, na obeležavanju ulica i održavanju znakova, bila bi to potpuno druga priča. Ovako, sa tim poslom se to kreće tu negde u nekoj maloj pozitivi. Ja ne mogu da kažem da sam nezadovoljan, ali retko kažem da sam zadovoljan, uvek to može bolje. Pa otprilike su tu negde na nivou. Da. Na nivou plate i troškova. Dakle, još malo o ciframa. Vi ste poznat kao racionalan čovjek, ja vas se sećam kao predsjednik izvršnog saveta, tako se zvao. Da, on je bio to izvršni savet. Da. Evo šta hoću da malo objasnim slušalcima. Vi ste rekli 33% je ovo 85 miliona. Pa otprilike tako, jedna trećina. Koje su ispravljene. Da, tu je sad malo izmenjen taj odnos, pošto je parking servis došao, on je isključivo finansiranje iz direktu, budžeta da. Za odrađene poslove, kažem, na signalizaciji. Će biti I ta naplata, dakle, sve ovo što sam pričao sada, te dnevne karte, dobro, prva zona, druga zona i ta čuda, to su komunalne takse, sve te pare idu u budžet, pa se vraća iz budžeta, tako da su i one ušle u to, pa možda sad to menja taj odnos malo, inače je to bilo... Rekao ste 280, oko 240. Evo plan zašto, je bilo 227-8. Evo zašto potenciram ovaj program. Dakle, to je, vi se pojavite kod lokalne uprave, kod odbornika, svojim programom. I onda oni prihvate ovo, ne prihvate ovo, prođe ovo, ne prođe ovo. Hoću kažem da... Oni kreiraju, dakle, oni kreiraju. Da, ili, upravo to. Ili prihvataju našu kreaciju, ili to prekrajaju kako... Vi bi naravno stavili još dosta toga, ali to prođe ili ne prođe, i to u budžetu, s obzirom da se sad i ovaj budžet smanjuje za neki 170-180 miliona, i to dobro znate. Ogroman iznos para, to su ogromne... Hoće li to... Da utiče i na ovaj... Pa ja se nadam da neće, ali ako dođe do smanjenja i kod nas, mi ćemo morati neke delatnosti, tako, neke delatnosti da revidiramo, da ih radimo u manjem obimu, jer ne smemo da dozvolimo da firma ode u gubitak, jer ja i dalje pričam tu priču stalno, firma mora da posluje pozitivno,
pa šta god da bude, rukovodstvo o tome mora da vodi računa. Kada se vidi da to nije kako treba, postoji bezbroj mera, namanjanje radnika, namanjanje plata, neka minimalna zarada, kresanje nekih troškova i tako dalje, i tako dalje. Nisam ja ekonomista, ali mi je poznata ta materija i tekako. A kada to ne uradite na vreme, kao što nismo u ovih 170 koliko već firmi uradili, onda imamo zauzeće pruge, zauzeće mosta, nekog puta i tako dalje. Nanosimo još veću štetu, nanosimo štetu i drugima koji još uvek rade i posluju pozitivno, da zbog tih blokada ne mogu da odrade svoj deo posla. Dakle, ne sme se dozvoliti negativno poslovanje, stalno se poslovanje treba da prati i da se u određenim trenucima donose odluke koje nekad nisu ni drage, ni slatke, ni lepe, ali mora se čuvati firma, mora se čuvati to jezgro od koga žive svi radnici. I kad bi to tako razmišljali svi, ja mislim da bi to bilo dobro. Ja jesam deo neke politike, ali nikad je nisam unosio u komunalac i stalno sam molio ljude da moje profesionalno znanje, a nije baš tako malo, neću biti skroman, odvoje od nekog mog političkog bitisanja, da odvoje od toga što ja navijam za Zvezdu, a ne navijam za Partizan ili za Radnički Kragujevac. Dakle, trebamo ljude gledati kroz svoje oblasti, kroz razne sfere, ne trebamo mešati babe i žabe, politika i biznis su lepi kad se spoje, onda je tu puno para, ali uvek nanesu štetu, spajanje politike i biznis i ekonomije nikad nije donelo nešto dobro. Gospodine Toliću, ovo je sad vreme za naše male oglase. 2 minuta, evo Biljana je već počela mi donosi neka pitanja. To ćemo malo kasnije. Dakle, mali oglasi, mali time-out sviramo. Pa ćemo nastaviti razgovor. Sljedeća tema o kojoj želimo da govorimo, to je ono što je za vas veoma važno. To su vaše investicije, to je tehnička opremljenost. Vi ste dosta toga obezbedili. Šta planirate dalje? Eto, o tome ćemo odmah posle, ne reklama, nego posle malih odnosa. Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot. Otvoreni grad. Pressing. Pressing. 22,5 minuta do 10 časova, gospodine Toliću, izaziva veliko interesovanje. Samo vaše gostovanje ovde, vaša pojava. Hajde, bit ću direktan. Vi kao neko ko je dugo godina u životu ovog grada, ste očigledno veoma interesantni. Za neke, malo pre smo pomenjali, politika da, politika ne, politika se muva svuda. Sad kad počne i novinari, naše kolege ponekada da politizuju, onda je to drugo. Međutim, to ostavljam za kasnije, neka pitanja koja stižu, jer ćemo odgovoriti na sva, vi ste spremni da odgovorite. Ali da se mi vratimo onome što je prvi deo naše priče, a to je, dakle, govorimo o tehničkoj opremljenosti, o investicijama i zamolit ću vas, mnogo imam pitanja, želim što više kažemo da budemo onako telegrafski jasni. Pa, bilo bi dobro da kroz odgovore na pitanja i da slušalaca, gledalaca i odgovarajući na vaša pitanja, što više ljudima približimo komunalac. Upravo ima tako. Žarku želju je od 12 godina da komunalac približimo ljudima, da ljudi shvate koliko tu ima posla, kako ti ljudi rade, u kakvim uslovima. Mislim, pustite Bobana Tolića, ja sam tu sa kolegama koji rukovodimo i upravljamo, ali je tu puno radnika koji rade, to smo 1000 puta rekli, u raznim uslovima i na kiši. I koji zaslužuju poštovanje. Vrućini. Uzmite, evo, samo stojite 8 sati, nemojte, sedite 8 sati pored kontejnera. Udišite taj lepi miris, budite pored te prljavštine. Dakle, to je smeće, to je nešto što smo svi odbacili. Da se neko time bavi, nije to baš tako ni prijatno, ni lako, a to uradite tog jednog dana, eto, pa izdržite. Ali to trebate raditi svakog dana, to trebate raditi 40 godina do neke penzije.
nemojte po zimi, zbog po tih ljudi temperaturi. Da pričate o komunalcu ovako i onako, poštujte rad tih ljudi, poštujte rad svakog čoveka, razumeli smo poljoprivrednik i bilo koga, poštujte te ljude, ne za imena već za firmu, njima uopšte lako. Da. Tako je. Ajmo o tehničkoj opremljenosti, o investicijama, da. Šta imate i naravno vi ste da. Kao direktor u svom planu, u svom programu kojim ste konkurisali za ovo mesto, pretpostavljam, i o tome govorili. Jeste, upravo je to bio jedan uvod. Malo mi je komisija zamerila što sam imao nešto u programu kao i deo izveštaja, pa sam pisao šta je komunalac, šta radi, koliko se muči, pa predlago i nove mere i ono programsko. Da. Jer mislim da tako treba napraviti neki uvod i deca kad pišu one domaće uvod, razreda i zaključak. Zadatke i pismene, pa ne kažu moja majka, da. Nego krenu lepo onako izdaleka, pa na kraju konstatuju da je njihova majka najlepša, najbolja, kao što majke jesu. I čitat ću taj Jasno. Pasus. Jepa komunalac osnovan je 27. februara 61. godine, evo i taj podatak da ga opet čujemo, i sa manje ili više uspeha posle 52 godine. Najveću krizu je doživio 2000-2001. Radeći pod prinudom upravom, kada beleži najveće gubitke, posjeduje zastarelu, evo upravo to, skoro neupotrebljivu mehanizaciju sa lošom organizacionom i obrazovnom strukturom, što dovodi do nemogućnosti kvalitetnog obavljanja posla i pružanja usluga građanima, i onda su usluge bile stvarno na najnižem nivou, prinuda uprava i bezbroj problema. U proteklih 12 godina od te prinudne uprave preduzeće posluje pozitivno, iskazuje dobit po svim završnim računima, u tom periodu ispravljaju se uočeni nedostaci, investira skoro 4 miliona evra, što je ogromna cifra u tim vremenima burnim i teškim, što dovodi do zadovoljavajuće tehničke opremljenosti, eto je, i mogućnosti da se kvalitet usluga podigne na viši nivo, a komunalac svrstu red stvarno najuspešnijih komunalnih u Srbiji, ali stvarno, dakle, nije to ja napisao, pa se oduševila izborna komisija, kako su oni zvali, pa sad ajde, ne, mi smo stvarno jedni od najuspešnijih, ako ne i najuspešniji. Sve ovo treba imati u vidu prilikom izrade programa i u narednom četvrogodišnjem periodu, a osnovne smernice trebaju biti, dakle, nastavak pozitivnog poslovanja, odnosno ostvarivanje dobiti po završnim računima, nastaviti se investicionim ulaganjima u svim organizacionim jedinicama, pre svega u nabavci opreme i tehnike, širenje delatnosti, što je vrlo važno, dakle, to organizovano iznošenje smeća, ako je moguće u svim selima, prikupljanje sekundarnih sirovina, podizanje kvaliteta usluga, što je obaveza ne samo kod nas, i kod vas, vi trebate također podizati nivo svojih usluga borba. I programa i tako dalje, i racionalizacija troškova i tako dalje. Dakle, to su bile neke osnovne smernice, ovo je bio kratki uvod, ovo su smernice na osnovu kojih se posle dalje razrađivao program, koji se nalazi na sajtu komunalca, pa ga mogu svi pogledati, i tome verne i tome neverne. Mogu pogledati taj program, nije on niti sakriven, nema ostalih, nismo mogli da dođemo do ostalih programa koje su dali ostali kandidati, ja bih sve objavio na portal, pa neka ljudi čitaju neka cene. Ja verujem da posle 12-godišnjeg rada na mjestu zamjenika direktora nema ničeg normalnijeg nego da se dođe do pozicije direktora. To rade u svim normalnim svjetskim firmama, dakle, kadrovi se pripremaju. Nije to kao kod nas iz nebuha tras, sad je odjednom neko direktor došao od ko zna gde, ne poznaje firmu, ne poznaje ljude. Ali dobro, tehnička opremljenost za sad zadovoljavajuća. Presek, šta imate? Tako je, šta na nekom smo optimalnom nekom nivou koji nam omogućava da poslove radimo i brzo, da kažem, i kvalitetno. Bez toga se sigurno ne može raditi. Mi ulažemo svake godine i kroz sva ta ulaganja u tom periodu smo došli do te opreme. Mi imamo nekih 37-8 već vozila, 9 autosmećara, 3 kamiona, buldozere, utovarivač, pogrebna vozila, putnička vozila, dakle, autočistilicu, cisterne, puno toga što nam treba za obavljanje poslova, ali je normalno da se svake godine to zanavlja, jer svako naredna godina znači da je ta mehanizacija za godinu dana starija, dakle, i ono što kupite što smo kupili pre 3 godine, naredne godine će već imati 4, tako i važi za naša vozila koje imamo
u našim kućama, porodicama, dakle za naša privatna vozila, sigur. Pa prođe neko vreme i trebate vozilo promeniti. Mi na tome stalno radimo, svake godine se kupuje nešto novo od mehanizacije. Ove godine smo imali, kažem, stvarno sreću i razumevanje u toj prekograničnoj saradnji i dobili definitivno, još vozila nisu stigla, ali su raspisani tenderi, javne nabavke, kod njih je ta procedura malo još složenija nego što je naša. Dobili smo autočistilicu i dobili ovu autocisternu, vrednost oko 200.000 eura, dakle nekih 23-24 koliko već miliona. Pored zanavljanja te mehanizacije, potrebno je obnavljati ove kontejnere koji stradaju pre svega i trebalo bi da stradaju zbog atmosferskih uslova u kojima su, dakle na polju, a boga mi stradaju često i zbog naše nebrige, zbog huliganskog ponašanja, vandalizma, prosto rečeno glupiranja nekih divnih mladih ljudi koji bi trebali da rade nešto sasvim drugo. Sad će neko reći da, ali oni nemaju posla, ali ja kažem da, ali to ne znači da trebaju rušiti ono što je neko drugi uradio i tako dalje. Dakle, to je već kontinuitet i rutina koja stoji u našem poslovanju. Mi to uspešno radimo svake godine. Minimalna ulaganja su 20-25 miliona, dakle tih nekih 200.000 eura, a to je u nekim godinama imalo svoj pik i rasti do 400, 500, 600.000 eura, zavisno šta se radilo. Kad smo radili ove objekte i ono dole na rovnoj pijaci, onda je bilo mnogo više. Dakle, da ne dužimo, ali eto, ljudi da shvate da imamo 37-8 vozila razno raznih, dakle tu ima hidraulike, tu ima elektronike, tu ima mehanike, ima bezbroj raznih varijanti. To kažem zbog kvarova koji normalno u tom broju vozila, vi malte ne svakodnevno imate neki kvar, pa da i najmanja neka gumica stradala, vi vozilo morate da povučete, morate popraviti, vratiti na ulicu, a često su to kvarovi koje mogu raditi samo neki ljudi van Pirota, vezano za hidrauliku, za elektroniku, dakle tu pre svega mislim na Trstenik, Prvu petoletku, ljude koji su od tamo izašli, a stvarno su stručnjaci, tako da je teško ta vozila održavati, ali dobro funkcioniše to. Mi zato imamo 9 autosmećara, mi radimo sa 5 ili 6, tako da uvek imamo neku rezervu. U narednom periodu ja sam zapisao ovdje da... Eto, s obzirom da vam se i proširila delatnost... Tako je, širit će se i prema selima još, da. Ali ćemo posle o selima... Šta planirate tu? Jer selo imam malo, posebnu temu, da. Oni su nas malo onako molili, a sad nas malo izigravaju jer je naplata vrlo slaba, ali dobro. Ajmo dakle, redom. Evo, ja sam napisao za taj četvrogodišnji period zado temu, dobro. Dakle, domaći zadatak, treba kupiti oko 400 kontejnera i zbog zamene u trajalih i ovih u gradu polupanih, zapaljenih i tako dalje, i zbog ovih novih sela koja trebamo da pokrijemo kontejnerima, tamo bi trebalo negde od 170, oko 170, možda će to biti i 200 ako u ovim selima gde smo već pa malo dopunimo, jer se svuda žale da fali po neki kontejner, minimum 2 autosmećara, 100 žičanih kontejnera, možda bi tu trebalo i više. Mi trenutno imamo 205. Koliko košta ta jedan autosmećar? Pa zavisno od marke kamiona, ali otprilike je to oko 100.000 eura. Dakle, nadgradnje je nekde oko 35.000 i 55-60 je 65 je sami kamion, zavisno dalje, MAN, Volvo, Mercedes ili šta već. Dakle, žičanih kontejnera 100, možda i više, možda treba i više. Želimo da svaku lokaciju, svaku poziciju gde ima ovih kontejnera za smeće, da postoji i za pet ambalažu. Samo to širenje, mi smo imali svojevremeno 40, pa 70, pa 120, sad je 205. Samo to povećanje, širenje mreži, povećanje tih kontejnera je dovelo dotle da se duplira prikupljena pet ambalaža. Ove godine ćemo, ja mislim, preći preko 30 tona, početak neki je bio 10 tona. Treba otići sa tim kontejnerima i u selima. Mi trenutno imamo 6-7 sela koja pokrivamo, to je malo, treba i tamo otići, tako da, ajde kažem, možda će toga biti i više. Inače, jedan takav kontejner košta od 18 do 20 hiljada, zavisno od gabarita.
one gvožđurije, da li hoćemo nešto jače ili nešto slabije i tako dalje, to gvožđe, svi valjda bar to znamo, ide na kilo. Treba još, evo ja sam tu stavio nekih 2 miliona dinara za uređenje azila Zrce, dakle gore treba još doraditi taj prostor, imamo još skoro pola hektara zakupljeni prostor koji još nije priveden na meni. Radovi na grobljima 20 miliona, dakle tu stalno ima ono, izrada staza i ovih grobnih mesta, to je ono, svakodnevno i svake godine. Treba uraditi te komemoracione, mi ih tako zovemo, ovaj platoje ispred Starog Pazarskog i Novog Pazarskog, to se već ono na Novom, novom Tijemarskom sam htio da kažem, Novo Pazarsko je ipak gore sređeno, promeniti ograde, gore treba nešto još asfaltirati, zasaditi malo drvoreda i tako dalje, dakle ulaganje koje mora da ide stalno. Da, to asfaltiranje našeg dvorišta u preduzeću, to nije nešto interesantno javnosti. Trebamo kupiti jedno pogrebno vozilo, za uređenje pijaca sam stavio nekih 5 miliona, dakle treba dole doraditi one tezge. Upravo ste za ovo srediti. Pogrebno vozilo, nažalost, ajmo da ispoštujemo one koje premenu, ali trebalo bi obezbediti jedno savremenije vozilo od pa, ovoga koje imate. To ćemo raditi svakako. Ja mislim da je nivo naših usluga na grobljima dosta podignut, opet ima nezadovoljnih, ima, tako je, opet ima nezadovoljnih ljudi i ja odem na neku, ali mi sami moramo na neku sahranu ili neki parastas i meni upadne u oko nešto što nije kako treba, ali gore rade ljudi od krvi i mesa koji znaju i da pogreši i da se zanesu i da imaju pad koncentracije kao što ima Novak Đoković protiv ovog malog. Ali, mi ali to treba, to treba razumeti, treba signalizirati. Naš napor je pre svega u tome i naše ideje da to izgleda lepo, ako može da izgleda prelepo, jer tu su naši roditelji, babe, dede, da to izgleda prelepo, da funkcionalno ima smisla, da funkcioniše na najbolji način, da nema ispada, nije do duše za sad bilo nekih većih. I na tome radimo, da one sale za parastase budu što sređenije, normalno podrazumeva se da sve bude čisto i lepo. Ipak su to otvoreni prostori, da. Otvoreni WC i pa se to i često prlja, ali dobro, svakako svesni smo da su to vrlo važna mesta, groblja i da se gore svi osjećamo teško. I da to treba da funkcioniše najbolje. Za ove 4 godine, koji je red veličine? Samo evo da dovršimo. Da. Znači jedno višenamjensko vozilo, to je ona kombinirka mašina, tako je zovu, dakle on ima i bager, ima rovokopač, ima razne priključne delove. Jedan kamion kiper i zbog zimske službe i zbog toga što smo malo proširili posao, a i jedan kamion je već dosta star. I tu je ono ostalo svake godine, kosačice, kante, klupe, korpe i tako dalje, to se... To što mi lomimo, vi morate da... To je kao, otprilike kao posuđe u našim porodicama, nema... Ovo je za 4 godine, neki tanjir. I da, to bi trebalo da bude četvorogodišnje, možda će se od toga odstupiti sad, svaka godina će diktirati svoje, ali ja verujem da neće biti manje od ovoga, a ako može više, bit će i više, to je nekih 120... miliona za ta ulaganja. To bi obezbedili vi i plus mislim, eventualno još nešto iz projekata. Da, to ako bude i dolje nešto sa strane, to je dobro došlo i još lepše. Dakle, meni je važno da će ova vrsta, to investiranje, obezbediti dalju mogućnost da komunalac nesmetano radi, da nemamo nikakvih problema sa opremom, a verujem da nećemo imati niti organizacionih pa i finansijskih problema, jer su mnogi, evo opet ću da pomenem taj Zaječar, oni su pribegli onom privatnom mangupskom sistemu, kad jedna firma propadne vi otvorite drugo, oni su zatvorili taj stari komunalac, sad su otvorili potpuno novi komunalac, ovo ugasili, malo se čovi tako igrao sa Zvezdom, evo Bela Palanka, sad je Saša srećan, mislim i treba biti, ja ne kažem ovo da bi nekoga
ovaj, ni podištio ili, ili, ili uvredio, ali evo Bela Palanka je podelila drugi deo plate za maj mjesec i oni su srećni. Ali po drugi deo plate za maj mjesec mi smo podelili, evo mi ćemo sad prvi deo za novembar ili, ili, ili isplatu za oktobar. Tako da, hoću da vam kažem, puno je problema, posebno u našoj oblasti, u našoj delatnosti, pa i vodovodi, toplane su već, ovaj, to znamo odavno, već nekoliko godina u problemima, pa i vodovodi, kažem, nisu baš u nekom divnom poslovanju, ali je naša ovaj, komunalna delatnost, upravljanje otpadom, u velikim problemima. Mi ih, na sreću, ovde nemamo, ne treba ih prizivati, ne treba ih tražiti tamo gde ih nema, treba se jednostavno radovati što je to tako i ljudi će to ukapirati kad tad. Pa valjda nam ja odgovara Piroćancima to ne, bude pa, ovako. Ne, ja kad kažem ovo, ne bi, ja malo pre sam rekao, dakle, ja kad pričam ovu priču i kažem ukapirat će najzad da je to tako i ne treba ružiti ono što i je ne dobro. Treba vezivati ja tu za imena mislim ljudi. Na neki sitan procenat ili neke promile, ogroman broj ljudi to vrlo dobro zna, ogroman ljudi poštuje naš rad, ogroman broj ljudi plaći uredno svoje račune, ogroman broj ljudi pozove, konsultuje se, da neki predlog, prijavi nešto što nije dobro. Mislim, uvek se u čoveku vidi dobra ili loša namera, to ne može da se sakrije, vidi se u očima, što kažu. Vi ste deo ovog rada na različite načine, pa i što se projekata tiče, ima vas i u javnim radovima, uvek vas ima negde gde nešto treba se radi, pa mi recite i o tome ponešto, kako su tu iskustvo, jer je to veoma značajno, to je od koristi. I eventualno, kada su projekti u pitanju, da li planirate nešto što bi možda bilo, evo kao što ste ovo prošli u prekograničnoj, sad ću još malo novi konkurs, tako dalje. Što se tog projektnog dela tiče, šta je tu što još? Nama je najvažnije da napravimo dobar program rada, da njega prihvate odbornici, da. Jer nam je to osnova za naš godišnji rad i za naše prihodovanje i za rashodovanje i dakle, osnova za naš rad je taj program. A sve ostalo je dobrodošlo i mi obično prihvatimo, dakle ja ne znam da je došla neka mesna zajednica, da je tražila neku saradnju sa nama, a da smo je mi odbili. Bilo da mi trebamo da uložimo neka sredstva ili da damo mehanizaciju ili da im nešto pomognemo, bilo da su ponudili neki projekat koji bi finansirao neko drugi, da. Obično opština, ranije je takva priča bila i sa Republikom i sa republičkim parama i toga bude svake godine, dakle jedna, dve, tri, četiri, pet nekad mesnih zajednica dobije, prođe na tim ovaj, konkursima, dobije posao, mi lepo njih ispoštujemo, kontrolišemo taj njihov rad, isplaćujemo plate, staramo se oko sve one ostale tehnike, da tako kažem, a oni direktno izvode te radove i ja mislim da to ima smisla, dakle tu se u nekoliko meseci uposli određeni broj ljudi i završi se veliki posao, to jeste veliki posao, ali nažalost to kratko traje, dakle srede se malo sela, neki putevi, neko šiblje, neki kanali, neki parkit, nešto se tu uradi. Kratko traje do naredne godine, treba to reći, opet u smeću, da. Ali kad vi takve akcije imate češće, mislim da će ljudi to videti. Jednostavno mislim kad je nešto lepo, čisto, uredno, da vas je prosto sramota da to upredate. I treba i na tome raditi. Stalno sređuju, a neko će da plomi, a ti opet, pa valjda njemu na kraju bude neprijatno i kaže dobro, dosta je. Treba reći da imate dobru saradnju sa sportskim centrom, da stadion vi održavate godinama, da je travnati teren onaj glavni ponovo kao nekada. Dakle, to treba pomenuti kao aktivnost. Mi smo pominjali one osnovne komunalne delatnosti. Dakle, mi pored toga imamo održavanje javnih WC-a, imamo zimsku službu, imamo ta četiri stadiona. Četiri stadiona održavaju dva radnika, ajde nešto, vi putujete, prenosite utakmice, imate puno problema u tim prenosima, a kad vidite neki lep stadion, pa pitajte, znači nemojmo ono livade, utrine, pa to neko okosi nekad ili ne okosi, nego ono što se stvarno, održava, pa pitajte koliko ljudi i koliko radnika održava taj jedan stadion. Mi imamo četiri stadiona, održavaju dva radnika. Četiri terena, da, na to sam mislio, održavaju dva radnika. Danonoćno. Nedelja, danonoćno. Popodne, noću zalivaju. Da. Dakle, ja im, eto, čestitam, sad neko dođe pa
Pa kaže, a trava je malo višlja, a gledaj tamo u onom ćošku. Pa dobro, dlaku jaje to možemo tražiti mi uvek, ali kad pođete od toga da to rade dva radnika za samo 1.700.000 dinara, dajte 6.700.000 dinara, vidjet ćete na što će ličiti stadion i možemo i krećiti i farbati, menjati stolice, održavati, zanavljati, nikakav to problem nije. Znamo mi šta treba raditi, ali je meni važno da iz svakog posla koji radimo i iz svakog iznosa para izvučemo maksimum. Ako izvučemo maksimum, onda moramo biti zadovoljni. Ako smo proćerdali pare kao što su neki radili, onda smo nezadovoljni, besni i sve nam smo. Kad ste pomenuli para, mi smo para malo pregovorili, ali je stiglo jedno pitanje, pa ću se vratit ću vas na to. To je ovo program ostvarenja i tako dalje. Naplata i pita jedan slušalac da li će biti opet popusta za dužnike, odnosno da li će biti na rat. Evo. Da, mislim da je dobra ideja bila sad ove ili one vlade, ne znam, ono sa distribucijom, da se najsiromašnijima pomogne na taj način što, pored toga što dobiju neku skromnu pomoć za koju mogu kupiti neku malu količinu hrane, da eto, proguraju taj mjesec, ali oni imaju ogromne obaveze u tim komunalijama i mislim da je to bila dobra ideja da se uradi ta neka socijalna karta ili kako su je već oni nazvali, vezano za struju, pričam dakle za distribuciju, za potrošnju električne energije. Ja sam probao da nekakav takav ovaj model prepišemo i kod nas, pa nešto nije išlo. Vrlo teško smo dolazili do podataka, ali smo mi doneli na nadzornom odboru sijaset odluka koje nam dozvoljavaju da ljudima koji su u stvarno teškoj i nezavidnoj materijalnoj situaciji, ja bih želio da te ljude razumemo, posebno oni ljudi koji imaju, a imate ljude koji imaju para, ne plate račune, ne plaćaju namjerno da bi oni došli do tog otpusta, pa nije to baš ni lepo ni ljudski, trebamo tim ljudima koji stvarno nemaju, koji teško žive, koji imaju divnu decu, čija deca studiraju, idu u školu i tako dalje i tako dalje, stvaraju velike obaveze roditeljima. Tako da kažem, eto, možda sam napravio neki veći uvod, ali želim da ljudi to malo bolje razumeju. Dakle, to i trenutno traje. Ja stalno pozivam ljude, dođite, interesujte se za vaš dug, tražit ćemo neko rješenje. Ako ga nađemo, našli smo ga, ako ga ne nađemo, nismo ga našli. Dobro, znači moguće može reprogram, praktično to. Moguće su rate, moguće otpis. Dakle, ima, nadzorni odbor je dao jedan širi spektar mogućnosti, pošto su ljudi u raznim nekakvim situacijama, pa ih ne možete da podvedete pod dve tačke. Imaš toliko u platu ili nemaš primanje. Tako da, kratko, dođite, mislim da ćemo se dogovoriti i vas osloboditi tih ogromnih dugovanja, lakše će biti i vama, lakše će biti i nama. Ajmo sad idemo jedno za drugim. Azil, 3 minute. Azil, minut. Minut, dovoljno. U azilu stanje je uredno, redovno, na ulicama stanje je uredno, redovno također. Mnogo pasa u azilu, mnogo pasa na ulicama. Mi se trudimo. Vi ste najavili neki novi način. Mi se trudimo, ne znam koliko se taj trud vidi. Ja sam ovdje vam i ponao jedan izvještaj. Čekajte, evo, odmah reagovanje. Rekao sam malo pre da je bilo i suprotnik reagovanja. Anđelka vas pita da li će biti olakšice za uredne platiše. To je apropo za ove koji ne plaćaju to. Dobro, okej. Okay. Odmah ima i to suprotno. Slažem se, ja, tako je. Ali sam ja rekao, treba razumjeti one ljude koji stvarno nemaju. Postoji dosta koristite socijalne karte, nemaju to. I pa to pokušavamo upravo da radimo. Dakle, da te mjere pravedno važe za te ljude. Ako je gospođa uredni platiša, ja kažem za uredne platiše, to pitaju često, kažem, poklon urednim platišama je što su cene niske. Jer mi stvarno radimo sa niskim cenama. U selima je cena 100 dinara, a naplata je 50%. Naše divno selo Temska naplata sad ćemo 29%. Zamislite vi da svaki četvrti vam plati jadnih 100 dinara. Kažem, jadnih. Ajmo. Je karfiol bio 200 dinara. Azil. Ali dobro, da ne srećemo sa teme. Imao sam tu jedan izveštaj, današnji sam, ja mislim, poneo, da li mogu sada ga ovdje pronađem, da ga baš pogledamo, ali nešto. A šta sve piše u tim izveštajima? Pa evo, to je, dakle, ovo je jedan dnevni izveštaj ovoga higijeni čistoće, rukovodioca higijeni čistoće, pa tu ima, evo.
vozila koja su izašla na teren. Tako, vozila koje će ići u tog subotu. Tog dana, da, da, nedelja. Koliko smeća deponovano? 63 tona. Deponovano Tigar trenutno da, ne pošto. Pošto ne rade, onda tu ide azil. Evo, evo azila, hrana 20 kg, Tigar 50, bolnica, vrtići 50, granule 20, ukupno 140 kg, trenutno 152 pasa, juče rađena sterilizacija za tri pasa, za tri psa, bolovanje, evo jedna bolna kolona bolovanja, 448 radnika je na bolovanju, to samo iz te radne jedinice. Usput su i 2469 na godišnjim odmorima i vi sa tim svim problemima morate završiti svoj posao koji stoji. Ali dobro, dakle, azil, mi smo davno predali, to je trebalo, ja mislim da smo i prošli put u emisiji govorili da ima jedna nova strategija koju treba koja treba da dođe na dnevni red Skupštine i da je odbornici usvoje, koja zade sasvim drugačiji način postupanja sa psima, drugačije tretiranje, nameće nove i veće obaveze svima koji imaju psa i vlasnicima i nama koji treba da se oko toga staramo. Ne možete tek tako baciti psa na ulicu. Tu je ideja da se čipuju svi psi, dakle da imamo potpunu, kao što sad ministar Radulović traži lične karte za svako preduzeće, da ima potpuni uvid. Mi u ovom trenutku ne znamo tačno koliko ima sa pasa, šta je sa njima. Dobro saradnju. Da, sa njima nije nikakav problem. Sve bolju, čak da kažem odličnu saradnju imamo i sa našim ovim udruženjima za zaštitu životinja. U početku to nije baš išlo, ali su ljudi vidjeli da se mi maksimalno trudimo, da smo na istom poslu, a posao nam nešto ne otrza, što kažu naši ljudi, nešto nam ne ide. Pa smo onda napravili tu strategiju s pomoći i gospođe Monike. Ona treba da se usvoji i mislimo da će se stvar drugačije dešavati. Dakle, čipovanje svih pasa, popis svih pasa, sterilizacija, kontrola razmnožavanja. Neko je, ja sam to pominjao, ne znam da li kod vas ili negde, pa sam rekao da i Kinezi dozvolili jedno dete, moramo ljudsku populaciju da kontrolišemo, a normalno i populaciju životinja. Neko je rekao Tolić hoće da odlučuje koliko će pasa biti i on će i pse da dira. Ma neće Tolić, to traže uslovi života, to traže ljudi koji su imali problema sa psima lutalicama, imali ujede, imali strah i tako dalje. Ako ćemo kao onim političkim... Dakle, da bolje kažemo i kraće, na tome se radi, čekamo da ta odluka prođe Skupštinu, bila je letnja ona pauza, pa će valjda stanje biti dobro. Za sad, ja lično nisam zadovoljen. Prekoračili ste minut ovo kao političkim predstavljanjem. Ajmo za sela, da, ajmo za sela. Dakle, u celoj ovoj priči, regionalna deponija, vi, saradnja, pokušaj, ima ljudi iz mnogih sela koji su sa zadovoljstvom prihvatili to i tamo treba da se menjaju navike, da se mnogo toga ne baca u reku, kraj puta i tako dalje. Kraj putaši treba da budu oni simboli istorije, da, spomenici, a ne o... Ajmo da napravimo presek. Mi smo sa puno energije, elana i zadovoljstva, hoće neko da veruje ili neće, ali ja vam kažem sa puno zadovoljstva i energije smo krenuli da u selima postavljamo kontejnere, da tamo organizujemo. A svi su to pozdravili na početku? Taj posao. Svi su pozdravili i predsjednici mjesnih zajednica. Moji sami meštani. Učestvovali u tome i oni želeli. I to je krenulo. Došli smo već do 30 sela, odnosno skoro negdje do 80% pokrivenosti, jer ova sela koja su ostala su dosta manja, tako da je manji broj domaćinstava. Međutim, kad smo došli do naplate, ja sam se stvarno razočarao. Mislim, može komunalac možda i bez tih para, ali opet dolazimo do onog što smo pominjali na početku emisije. Trebate vrednovati nečiji rad. Ako tom čovjeku koji vam mjesec dana nešto radi, a radi najprljaviji posao... I košta koliko to konkretno za selo? Trebate da date 100 dinara, pa ne znam, u nekom normalnom svetu se napojnica daje od 100 dinara nekom tamo konobar ili nekome ko vam je cepo drva, pa on kaže 500 dinara, i kaže, dobra, evo, 600. Znači, mi otprilike radimo za neku napojnicu koju retko dobijamo. To za sva sela isto? Kažem, naplata je 49% sa cenom od 100 dinara za dvočlano domaćinstvo i 25 dinara za deponovanje, a pričat ćemo i o deponovanju, i to želim da kažem, da ljudi malo bolje shvate svu našu problematiku. Dakle, 49%, najgore je Temska sa 29%, što me stvarno iznenadilo. To je jedno veliko živo selo, selo koje je svojevremeno imalo i svoju neku opštinu, imalo poštu, ima valjda i sad i neku ambulantu i miliciju
i grad Temskoga zovu neki, da, da, da. Nazovi ovaj, znalci naučnici, i naučnici. Baš sam razočaran da je to tako. Mi smo njima još davno dali i ovaj, žičani kontejner za pet ambalažu, pomagali sve moguće akcije, tu su oni studenti, tu su oni kampovi, tu su neka raznorazna čudesa, pomagali smo i kroz mehanizaciju i davali u tim trenucima kad nije bilo kontejnera, mi davali kontejnere za te akcije pa ih povlačili. Divna saradnja sa predsjednikom mesne zajednice, ali je naplata stvarno slaba. I koliko, slabe je svuda. U koliko sela imate kontejnere? Pa sad trenutno od 76, koliko? Da je 30, 30 su, i, samo ova, i jedno, ja sam tu negdje i doma. Dole u Kotlini ili ste počeli se penjati u brda? Nema, mi smo prvo otišli gore, Dojkinci, Rasovci, Vrelo, Visočka, Ržana, Planarski dom, Brlog, Jelovica. Prvo smo gore, a sad su sva ova veća, dakle, Birilovac, Krupac, Mali i Veliki, Jovanovac, Veliko selo, Trnjana, Ržana, Izvor, Temska, Rasnica, Bareć, Ifli, Kostur, Blato, Sukovo, Belo polje, Držina i taj potez. Gornja Držina, Sukovski manastir, Gnjilan, Komje. Kako je ti dinamički tamo? Nismo išli dole, naniže prema Beloj Palanci, dakle, onaj potez, Staničenje i to naniže. To je u planu za nastupajuću ovu 2014. Za koju kažu da će biti nikad gora, da. Ali mi moramo da radimo, šta sad, probat ćemo da u tim selima, mada se stvarno razmišljam da li treba ulagati tu energiju i taj trud i praviti velike, ogromne troškove, sad ću vam i reći tu kalkulaciju, a na kraju ne naplatiti ništa. Dakle, mi smo fakturisali 3 miliona 800 i nešto, naplatili 1.800.000, od tog 1.800.000 skoro 1.100.000 ide deponiji za deponovanje i mi to moramo platiti, dakle toga kod nas nema, dakle ostalo je 700.000, pričamo za celu godinu do sad u stvari. Od tih 700.000 mi smo platili PDV, koji također morate platiti kao i deponiju, i kada i to skinete, nama je ostalo možda 400.000, što je stvarno smešno za 9 meseci ili već 10, to ispada 40.000 mesečno. Nama tu radi 4 radnika, dakle jedan vozač kamiona, 2 iznosača smeća i jedan inkasant. Kako je to dinamički, tokom nedelje recimo? Pa da, mi idemo ovde u ovim selim, idem utorak, petak, u ovim selim idemo ponedeljak, četvrtak, tako da je svaki dan ponedeljak, utorak, četvrtak, petak. Stalno ste... Tu je jedna ekipa stalno na tim poslovima, dakle, 3 radnika i taj jedan inkasant koji stalno nosi račune, tu su upošljena 4 radnika, da ne računamo cenu za 256 kontejnera, što je 7,5 skoro 8 miliona, da ne računamo 12 miliona za auto smećar, to je 20 miliona. Kad će se tih 20 miliona vratiti kad vi imate za godinu dana 500.000? Da ne pričamo o troškove goreva. Dakle, ogroman posao, naplata nikakvi. Ja ljude stvarno molim da probaju da izvrednuju taj rad, i ako stvarno smatraju da to iznošenje smeća ne košta 100 dinara, neka dođu i neka kažu, ja mislim da to košta 50 dinara, evo ja ću da vam uplatim 50 dinara. Ja ću da kažem, svaka čast. A su bar kontejneri puni po selima ili... Pa da, puni su, mi smo, zato kažem koliko trebamo dati deponi, mi smo izvezli skoro 1000 tona negde iz sela i nešto manje, oko 900 i nešto, ali već je to preko 110, preko 1.100.000, dakle ima tamo smeća, kako da ne. Direktor Zoran Stanković ističe, sad idemo na regionalnu deponovanje. Da, rekao sam, pričat ćemo o deponiji, evo ja ću da kažem to, dakle mi deponiju moramo platiti. Evo sad kažem, ovde smo naplatili 1.800.000, mi moramo 1.100.000 da damo deponiju. Mi sad radimo, Tigar smo počeli, Tajers u stvari u prvom mesecu, prvi mjesec kako radimo, i račun ispo 1.440.000 i nešto, 1.450.000, dovoljno, to svakako, ali je od tog 1.450.000, 800.000 za deponiju. Znači, mi to nismo pipnuli rukom, dodirnuli, takli, znači 800.000 direktno uplaćujemo njima, mi smo za 650.000
iznosili smeće 40 kontejnera na čišova na auto smećar opet sa vozačem i sa dva radnika i iznosili ono industrijsko neopasno smeće, otpad, sa kamionima otvorenim, opet sa vozačem, opet kamion, opet poslovi, opet veliki broj radnika i sve to za 650.000, 800.000 damo deponiju, što sve to prevezemo i samo tamo stavimo. Dakle, to pričam da bi ljudi razumeli šta je u toj ceni koju mi imamo. Dakle, nama pripada jedan mali porko mizerija, jedan mali deo. Ali dobro, mi sa tim ostvarujemo te rezultate, ali pokušavam da samo ljudima predstavim. Nemam nikakvu zlu nameru, da. Samo da neke stvari pojasnim. Pomenuo sam Zorana Stankovića, on uvek ističe da nije komunalca Pirotskog, dakle, saradnja region deponija komunalac. Vi ste imali jednu ideju ranije koja nije bila prihvaćena, kako funkcioniše ova, sad se uključuje i Vlasotince, dakle jedan vaš pogled na to. Saradnja odlična, kao i što je normalno u nekom, da kažem, poslovnom svetu. Mi smo na istom zadatku, dakle samo na različitim pozicijama, mi prikupljamo smeće, a oni ga deponuju, dakle. Morate se sad spremaju za još neke aktivnosti. Uraditi, da, oni će razvijati svoju aktivnost. Što je dobro za ovaj kraj. Tako je, što je vezano za njih, a mi sa njima sarađujemo u tom delu koji je vezan za nas. Evo, ja sam vam doneo neke podatke. Da. Mi smo do sad skoro 13.500 hiljada, znači 13.500 hiljada tona deponovali. To je negde nešto preko 17 miliona, skoro 18, 17 i 500, 600 miliona obaveze. Toga će biti još više, kažem, sad je krenuo i tajer sa izvoženjem smeća, oni su u ovom mesecu imali negde oko 300 tona. Do sad ih nije bilo, oni su koristili staru deponiju. Pa oni dole imaju šljaku, onaj otpad i ono smeće koje imamo svi. Jer je tu veliki broj ljudi, dakle mi iz tih 40 kontejnera, ako sad ja ne grešim, ali je preko 100, dakle negde možda 120-30 tona iznesemo tog smeća, imaju još nekih skoro 200, nešto manje, nekad više tona šljake i onoga što im je neopasni nus proizvod u njihovoj pažnji. Dakle, od kako je regionalna deponija, vi ste... Tako je, 13.500 tona, bit će to do 20, 22, ogromna količina smeća u avgustu, ogromna, sada najveća, dakle, evo, u septembru, u oktobru, 1800 tona, u septembru 1788, u avgustu 1611, u julu, i tako dalje, u martu recimo 1100, u februaru 879, 8797 i tako dalje. Dakle, zavisno od vremenske situacije, da. Zavisno od naših aktivnosti, tako se i kreće količina smeća. U svakom slučaju mi nismo, i tu smo bili vrlo korektni, eto, hoću da kažem, jer želim da uvek budem korektan i da mi kao firma budemo korektni, bili smo vrlo korektni i naši, možete to pogledati u studiji, naši podaci su bili potpuno tačni, mi smo rekli da ćemo izvoziti oko 17.000 tona, od 17 do 20.000 tona i to će otprilike tako i biti, možda čak i nešto više. Da li su drugi lagali ili ne, ne znam, ali smo mi tu dali tačne podatke, dobro sarađujemo, plaćamo naše obaveze, to je to. Dobro, idemo dalje. Ono što smo malo pre pomenuli, a ja bih želio da sad malo kažemo i o tome, dakle, pokušavamo da menjamo svest ljudi, da reaguju drugačije, ali me interesuje kako je saradnja, kako reaguju, značajan deo posla i do njih komunalni inspektori, kako tu... uvek tu ima nečega što neko je nezadovoljan. Pa jeste, i uvek je to neka... škakljiva tema. Komšije koji gledaju da bude čisto nezadovoljni, jer druge komšije prave haos, a komunalni inspektori to ne urade. Tako, ima tu raskorak. Nije lako biti bilo kakva služba u ovoj državi, a najmanje nekakva takva služba koja radi sa građanima, a još usput treba nekoga da kazni, dakle, inspekcija, milicija. Puno toga smo mi počeli lošeg da radimo,
sva ta vremena, valjda, sva ta dešavanja, sve one muke, sve te borbe, ne znam, valjda su nam nešto promenili u duši, u nama, i radimo dosta loših stvari. Neko to mora da sankcioniše i da ispravlja, jer se moraju poštovati neka pravila. Ljudsko društvo je organizovana zajednica koja ima sada ta pravila, i ako se ta pravila ne poštuju, ako se ti zakoni ne poštuju, odosmo u životinski svet, vratismo se unazad, što normalno ne bi bilo dobro. I tu tešku poziciju i ulogu imaju, nažalost, komunalni inspektori i uopšte svi ovi inspektori, republički i ovi naši. Ja često znam da ih iskritikujem iz najbolje namere, da bi ih pokrenuo da još više rade. Daleko od toga da mi imamo nešto lično, čak ako ćemo do ličnog, mislim da smo svi prijatelji. Oni nama pomažu koliko mogu, rade taj posao koliko i njima duša i savest i zahteva i dozvoljava. Treba često i kazniti ljude, treba se s njima raspravljati. Ali eto, da skratim, saradnja je dobra, mogu oni raditi još bolje, još više. Što više oni odrade svoj posao, mi ćemo manje trebati da radimo naš posao, jer se velike obaveze nama zapadnu zato što neko nije ispoštovao zakon, što ga neko nije sprečio, pa onda idemo mi tu da radimo neki dodatni posao. Ali gospodin, okay. Toliću, mi smo ovih dana sa vama potpisali ugovor, a ovo sad je dosta široka tema u kojoj ćemo smestiti ova pitanja, jer se svi zajedno obraćamo jedni drugima. Mi vi narodu, mi vama, a vi nama, dakle u tom trouglu komunalac, radio, Piroćanci, ajde tako da kažem, pokušat ćemo da pomeramo neke stvari napred. Ja ću zamoliti da se čuje reklamni spot koji vrtimo ovih dana. Mi pripremamo dosta toga što će ići preko na našem portalu, i to će biti jedna široka akcija koja već dobija, da vam se pohvalim, i prva reagovanja. Ljudi, to bi bilo odlično, ta akcija. Ljudi šalju i slike i tako dalje, ali moramo da budemo dobronamerni i da se razumemo što je najvažnije. Evo da čujemo reklamni spot. Pressing. 29 minuta je, dragi slušalci, do 11 časova. Gost u našoj emisiji Pressing je gospodin Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Gospodine Toliću, stižemo sad do, ajde, to će biti neka razmjena informacije. Rekli smo, podizanje svesti građana. I tako je, upravo to. I ima tu različitih nekih, dobio sam jedno pisamca, ajde prvo ovo. Ovo je stiglo malo pre na mail. U pitanju je velika zelena površina između ulica Omlinskih brigada i Kozaračke do zgrade Solidarnosti. To je bolje rečeno obična livada sa dva iskrivljena gelendera i dva davno započeta kosa u poluraspadu. Površina je velika, sa puno ogromnog drveta. Totalno neiskorišćena. Ja živim u blizini i znam da se to nije mrdnuo prstom već 30 godina, osim periodičnog šišanja trave, i to na jedvite jade kad više ne može da se trči oko visoke trave. Ako se neko nekad davno zamerio opštini, pa je zato eventualno zapostavljena ova parcela, odmah se ide na teoriju zavere, mislim da nije u redu da mlade generacije ispaštuju zbog toga. Može se tu raditi puno toga, ima mesta i za park i za igralište, ili da se završi taj teren za basket. Znam da komunalac nije nadležan, ali se u dogovoru s opštinom može nešto uraditi po tom pitanju. Pozdrav, Slavoljub. Pozdrav, Slavoljube, slažem se u potpunosti. Sad idu programi, u toku novembra se rade programi, mi ćemo, siguran sam, staviti opet neki park za narednu godinu, sređivanje neke zelene površine, bolje rečeno. Trenutak je da sada probamo, evo, da uvrstimo eventualno taj park, da sa Banetom Kostićem probate da oni dovrše to igralište, mislim da će Ban imati razumevanja, a normalno da sve to zavisi od iznosa para kojima ćemo raspolagati. Sve se vrti oko novca, ali je ideja potpuno u redu, i ajde da probamo da bar mi ispred komunalca probamo da to malo bolje uredimo. Poziv da od ponedeljka svratite do firme, potražite mene ili Đorđa Kolića koji vodi tu radnu jedinicu, i da probamo, ajde, pa ako uspemo, dobro.
Vidim da je pokrenuta akcija Gde je tvoj prag odgovornosti. U skladu sa tim predlažem da obiđete radove na postavljanju toplovodnih cevi na Tejbarskoj strani Keja u Starom Tigrovom naselju. Ova strana Keja, travnate površine, pešačke staze su kompletno uništene. Normalno je da očekujemo od izvođača radova se vrati u prvobitno stanje, zato sam i uradio par fotografija pre kopanja i izvođenja radova. Kad pogledam šta je urađeno već sada, imam veliku sumnju da ćemo imati ono što je nekada bilo i kako izgledalo. A od Radija Plus i komunalca očekujem da na sve to reaguju, da pravovremeno upozorenje izvođaču i investitoru ukažu na posljedice. Pozdrav, Dragiša Jovanović. Tako je, Dragiša. Moja nervoza i zadovoljstvo je mnogo veće i o tome smo govorili na kolegijumu kod predsjednika Vasića. I ja razgovarao sa direktorom toplane. I ja išao na teren i ja sve to vidio, je sad tu ali je stvarno tako. Ono što je najopasnije i što je nas malte ne dovelo do suza, to je da će se onaj park u nepostojećoj ulici Maksima Gorkog, odnosno onaj nastavak Maksima Gorkog koji je prelep, ruinirati. Ta toplovodna mreža prolazi kroz park. Ja sam tražio i od Štrabaka, ako se oni tako zovu, tako, izvođača radova, i od toplane koja je investitor, da sa što manje narušavanja prođu kroz taj park, da iskop ne bude mašinski pa da se sve tu uništi, da probaju da bude ručni iskop, da se u neki metar, metar i 20 koliko treba da bude širina tog kanala samo naruži, da se sačuvaju ti drvoredi, da mi posle toga, odnosno to bi trebalo da bude njihova obaveza, vrata u prvobitno stanje. Opet priča o odgovornosti, ako će neko biti odgovoran, onda će se to dole vratiti sve u prvobitno stanje i bit će prelepo, kao što Tigrovo naselje jeste lepo i mi smo dole neke parkove radili i ljudi imaju svoje žive ograde, svoje parkove, to su dvorišta vrlo, vrlo sređene i vrlo lepa i vrlo lepo mesto za život sa puno zelenila. A kažem, ako će biti odgovorni, onda će Tigrovo naselje izgledati kako i do sada. Problem je kada se izvode velike radovi, ovo jesu veliki radovi, jesu važni radovi, dakle nemojte sad da mi kažemo da je to bez vezarija, pa samo da je to neko prekopa i iskopa parkova ili ko zna šta. Dakle, radi se o velikom projektu koji je vrlo skup i vrlo važan, da se sve toplane priključe na tu energanu, da nemamo dimnjake na sve strane, da se snabdevamo iz jednog centra, verovatno će biti racionalniji i manji troškovi i tako dalje, da ja sad ne vodim politiku toplane, ali takvi veliki radovi, posebno radovi koji su vezani za iskope, ono što ide u zemlju, dovode do takvog naružavanja, do jedne ružne slike, a posle ta odgovornost, svest, samokontrola, ne znam već koji je termin najadekvatniji, dovode do toga da se to na kraju ne primeti, da se vrati u prvobitno stanje, što sa Poštom i sa Telekomom i ovim drugima nije baš slučaj. Gde god su prošli, tu više trava ne tu raste. Tu je ostalo. Evo više sad trava ne raste. Dobili smo pitanje za Telekom, sad ovde radi i sve ostavlja, to je bilo pre neki dan. Petar Ivanović, penzioner, on živi u onom tamo naselju Tigrovom, odnosno prvomajske zgrade, i kaže da u okviru ove naše akcije vi i mi pokušamo da pokrenemo da se nešto uradi između zgrada, i njegovo pitanje je ko je tu dužan da to radi, da li stanari, može li komunala zajedno sa njima, da, ko da, da otprilike, finansira? Otprilike tu priča ide da su te površine oko zgrada njihovo vlasništvo. Tako je, da. Ne verujem da, znajući, pošto ja stanem u stambenoj zgradi, koja ima malo stanovi, dobri smo mi, slažemo se da ne kažem, da ne ispadne sada ja svoje komšije nešto grdim, postoje zgrade gde je veliki broj stanova po 60-70, kućni savjeti koji ne funkcionišu, 60-70 različitih karaktera. Poenta je da na kraju se vrlo teško dolazi do nekog posla kada treba da ga odrade kućni savjeti. Teško se donosi odluka, teško se ljudi dogovore, ali uz našu pomoć možda je to i izvodljivo, i mi priskačemo pomoć. Radili smo jedan park dole, opet taj zeleni krov, ali u Tigrovom naselju, ali s ove leve strane,
sad smo radili ono s desne strane i tu su ljudi nešto učestvovali, pomagali, učestvovali mi i verujte da je ta priča dobra i zbog toga što ljudi to posle bolje održavaju. Dakle, oni su nešto učestvovali, dali neke pare, pa znate, kad već date neke pare, onda kao to i gledate, smatrate da je delom i vaše, što jeste na kraju sve naše i njihovo i naše, tako da su te akcije dobre. Da probamo da tu nešto uradimo. Malo pre nismo rekli, pomenuli smo da mi održavamo 100.000 metara kvadratnih zelenih površina, preko 50. Na sajtu našem, dakle samo kucate komunalac, nepotrebne www.rs, dakle samo komunalac, i dobit ćete odmah sliku i naš sajt. Jasno stoji koji su to parkovi. Ljudi, čak i ja kad to otvorim pa pogledam, kažem, dalje moguće, majko mu, mnogo je toga. Ljudima se ovako čini, znajući neki svoj parkić u svom najbližem okruženju, pa kao, sad ima baš toliko, gde su. Otvorite sajt pa ćete vidjeti, ima puno toga. I tu je jedna napravljena podela koja u ovom trenutku mora da bude takva, opet zbog tih para koji ih izmisli, ali dobro. U prvu, drugu i treću kategoriju. Prva kategorija je ono što je tu u centru, što je najvidnije i za najveći broj građana, jer svi nekako prođemo tu, i za najveći broj onih ljudi koji dođu u naš grad, dakle zbog toga je to prva zona, nema tu veze sa delovima grada, nekoga volimo ili ne volimo, nego jednostavno su to delovi koji su na udaru i zbog toga je to prva zona. Ona iziskuje mnogo više para u održavanju, dakle tu i češće košenje, zalivanje, sadnja, rasada i sve one operacije koje mi radimo. Druga zona i treća zona, gdje se manje radi, ja mislim da je ta blokovska površina u toj nekoj trećoj zoni. Dakle, tu je samo ono najosnovnije košenje, to baš tako kad imamo vremena da dođemo da okosimo. E sad, pre 10 dana je vaš kolega Đorđe Kolić poslao vode neko od naših slušalaca, naših sugrađana, poslao one bolne slike polovljenih onih stabala i stiglo je jedan samo od mailova, ima ih još, ali ovaj je baš karakterističan. Čovjek je bio ljut kad je pisao, vreme da se kamere postave pored klupa, sadnica, mladog drveća, a grad je mali, sve se to lepo snimi, pa drastično kazne kao primer, pa kad se bude pročulo da je neko novčano kažnjen toliko i toliko što je uništio nešto što pripada nama, da vidimo hoće li post toga neko da lomi. Hvala vašoj redakciji, komunalcu, na svemu ovome, samo mediji mogu da nešto učine. Tako, jer to stvarno pripada nama, dakle, svi parkovi su naši, i vaši, i naš, i moji. Naši, pirotski. Tako je, naših ljudi, to je neko zajedničko vlasništvo i zajednička lepota. Dakle, zelenilo, parkovi, cveće su nešto najlepše, valjda, bar ja tako mislim. Ja sam i pričao, ne javno, ali u određenim krugovima, da bi mi kao komunalac i bili sponzori to sa podosta para, jer mislim da ima opravdanja, da se počnu da postavljaju kamere po gradu, i zbog saobraćaja, i zbog ovih ludih vozača, moram tako da kažem. Vozi, ludo vozi brzo, fanđo. I zbog njih, a i zbog čuvanja tih površina, parkova, trgova, klupa. I možda ta ideja krene u neku realizaciju. Mi smo spremni stvarno da damo dosta para, jer nam je lakše i bolje da izdvojimo nekoliko miliona i da više nemate štete ili da se svede na minimum, nego da stalno imamo neku štetu i stalno na onim malim iznosima. Kad sakupite, to će opet da izađu velike pare i to je dobra ideja. Treba to staviti na raskrsnicama i ne znam šta kaže zakon, pretpostavljam da zakon to dozvoljava, jer imate te kampe u Beogradu na autoputu. Dobro, to za raskrsnice, da, ali sad nešto odlična ideja, nažalost mi možemo samo da je podržimo i evo da javno sad prvi put, dakle kažem javno, komunalac bi u tome učestvovao sa pristojnim iznosom para da malo drugačije čuvamo te površine, prilike ovako kao ovo
opcija ovde kao što kamera, snima. Međutim, sad razmišljam sledeće, da te kamere stavimo, s obzirom da je kej uvek najviše na udaru, pretpostavljam. I ove klupe i kante lome bacaju, da, čak su klupe bacaju u nišu. I ljubavnu varijantu, pa kamere baš nisu to, tamo. Dobro, to ne mora. Onda to mlade stabljike koje lome, to bukvalno treba budu skrivene kamera. Jer će oni i kamera da slome. Pa dobro, sad da ne ulazimo u tehnologiju kako se to stavlja. Da budem sad ciničan malo, jer će to da urade da, tako. Da, pa verovatno bi probali, ali taj ko se time bavi, on valjda zna kako to treba postaviti da to ne dođe na udar. Ali je vrlo, vrlo tužno, ali stvarno tužno kada vidite ta stabla prelomljena preko kolena, ne znam iz kojih razloga. Ajde, tu je neka šteta, ne znam, to stablo košta 2,5-3 hiljade, pa nasaditi tako, ajde, neke 5 hiljada, neke 10 hiljada dinara. Ta šteta je potpuno nebitna. Ali sam čin bolan. Tako je, ta šteta je nikakva, taj čin je najveća šteta, to razmišljanju, toj glavi, da to je opasnost. Da napravite takvu štetu je opasnosti i najveća u stvari šteta. I drugo, to su živa bića, vi ćete nasaditi drugo stablo, ali ćete ga nasaditi manje, ne možete ga odjednom razviti i da ono počne da živi punim životom. Vi ćete nasaditi stablo koje je manje, mlađe, staro 2 godine ili 3, a ovo je već otišlo u svojih 10 godina. Dakle, ubili ste jedno živo biće i sve to morate vratiti unazad da biste kroz nekoliko godina došli do toga što ste u tom trenutku uništili. Dakle, nije to tako gospodine tako Tomiću, jednostavno, ali dobro, radimo. Vi i ja smo rođeni ovde na ovom prostoru i ovaj radio od prvog dana pokušava da kod naših ljudi, kod Piroćanaca razvija tu svest o Pirotu. Jedno vreme smo one Mandine pesme emitovali na samom početku. Pokušamo da kod Piroćanaca izazivamo jedno raspoloženje koje će biti pirotsko, da se razumemo, da budemo bliski jedni drugima, da afirmišemo sve što je dobro, da vrednujemo i poštujemo one koji su bolji od nas, koji postižu rezultate, od Uroša Mijalkovića, Tihe Todorović, do uspešnih privrednika, javnih preduzeća, lokalne samouprave i tako dalje. Apsolutno nemamo nikakvu sujetu, jer smo potpuno svesni da ako oni prave dobre rezultate, da će ljudima biti dobro. Da budemo ljudi pozitivne energije i upravo tako, puni jednog dobrog plemenitog duha. To je poenta cele priče, ali do toga se teško stiže, ali ima šanse ako na tome radimo. Ima šanse. Ako ne, mi onda neka sledeća generacija koja bude došla ili ova deca što će se iduće godine upisati u vrtić ili ne znam ko. Tamo negde početkom avgusta ja sam bio u vašoj kancelariji i mi smo objavili vest o tome da je naša kuća, javno preduzeće Komunalac, dobitnik internacionalne evropske nagrade za kvalitet i da će se ta nagrada uručivati 28. oktobra u Parisu. Pre neki dan smo razgovarali, vi ste rekli da finansijska sredstva nemate za to, da je vama drago što je Komunalac po drugi put dobio ovo priznanje. Ovo pismo je potpisao Ricardo Rosso Lopez, generalni sekretar. Ova kamera je tu, sad ću ja ono kao na televiziji, ako se bude moglo da vidi, videlo se, ako ne, mi smo odlučili, stavit ćemo na portal. Evo, ovo je i u boji ovo njihovo što je stiglo. Međutim, sad se pokazuje ono drugo što umjesto da se radujemo tome, umjesto da kažemo da ovi, evo, uštedili, nisu želi 28. oktobra da budu u Parizu, jer da ste otišli u Pariz, to bi vam glava bila ovolika posla da se vratite. Malo pre stiglo, urednica Ivana Stojanova mi je dala ovo da najprije ovde kažemo, a potom, ako procenimo, to je naša uređivačka politika, da stavimo je na portal. Naime, zabrinuti. Njegov mail je sledeći. zabrinuti@pirot.rs. Muka mi je od tih zabrinutih. Taj zabrinuti valjda ima svoje ime i prezime. Gospodine zabrinuti, javite se. Recite, ja sam Petar. Ovde je jedno prazno mesto. Da, dođite ili evo 320-421 ili 422. 10 minuta. Javite se, evo šta vas je pitao. Da li gospodin direktor može da odgovori? Da li su sami sebi dodelili pod navodnicama prestižnu evropsku nagradu i da li je tačno da ipak neće
da je dobiju i zašto. A šta biste vi naš odgovorili? Evo, vi ste iskusni. Pa ne, ja bih samo išao argumentom. Mikrofonima. Šta biste vi odgovorili? Ja bih samo argumentom. Takvo pitanje. Neki pametan čovjek je rekao, nemam pametan odgovor na glupo pitanje. Ali ajde, ja ću opet da probam da pametujem i da dam odgovori na glupo pitanje. Prvo, sam zatečen da neko razmišlja na takav način. Dakle, kao ono malo pre što smo rekli, polomi stablo, šta li u toj glavi kad ona reši da polomi stablo. Ja sad pitam, kakav je to način razmišljanja, kakva je to duša u tom čovjeku koji i u jedno priznanje koje je došlo nijotkuda, niti mi znali ko je, niti nas neko zvao, niti pitao, da i u njega sumnjamo. Neko pohvalio neko preduzeće u Pirotu, usput pohvalio i Pirot, usput se čulo i za Srbiju, jer to preduzeće se nalazi u Srbiji, i mi sad i u tome tražimo nešto, neku zaveru, tražimo tu čuvenu dlačicu. Ja stvarno ne znam da li je moguće da ljudi razmišljaju na takav način. A ja ću stvarno da im kažem, sve što vas interesuje oko komunalca, zabrinuti i nezabrinuti, dobronamerni, zlonamerni, fantomi razni, pirotski, bilo ko, dođite ljudi prvo do komunalca da jedan drugome pružimo ruku, pa da sedem i da razgovaramo, da vidimo šta to vas tišti, koji vi to problem imate. Koji crvi i grizu. Tako je. Ne kažem ja da ćemo sve probleme rešiti, pomenuli smo već bezbroj puta, problemi se rešavaju mnogo puta i u stvari najčešće zahvaljujući ogromnoj količini novca, ali ćemo neke probleme možda i rešiti. Dođite, osnovno je da kad imate nameru da s nekim razgovarate, bilo da ga kritikujete, hvalite, šta god da želite da radite, da se s njim vidite, da s njim sednete. Ovako, pod tajnim nazivima, iz zatamljenih nekih prostorija, preko nekih mailova, preko nekih bežičnih veza, ja mislim da to u najmanju ruku nije korektno i nije možda to ni trebalo da se komentariše, ali ajde, pričamo ne, o tome. Ne, da smo prećutali. Budite odgovorni, budite pozitivni, ne budite zlobni, nema potrebe i ovako nam je teško i bez te vaše zlobe. Ajde da unesemo malo pozitivne energije, možda nam bude bolje, ali dobro, to sad već ko kako hoće. Ja želim, dakle, to je objavio RTS i Pink i B92 pored naših ovih lokalnih medija. Ja stvarno želim da vam kažem da nikad ništa u životu, niti sam falsifikovao, niti sam platio da bi dobio, mislim, novo, ne ono, platio leba. Niti sam falsifikovao diplome, niti sam izostavio iz škole, niti sam bežao sa časova, bio odličan đak, bio dobar đak, bio dobro dete. To se valjda uči od tog početka, od malih nogu. Ja sam učio da budem korektan, ponekad oštar, ponekad drzak, ponekad bezobrazan, zavisno od toga šta želi ta druga strana. Najradije bih želio da uvijek budem pozitivan, nasmejan, dobar, da sarađujem sa dobrim ljudima, da pričamo o dobrim stvarima, da ne pričamo o tim zločestim momcima koji rade puno toga. Nažalost, eto, nije moguće. Ispada da svojevremeno su pričali da sam kupio diplomu, ono kad je to 96. 7. dan, nemam diplomu. Mislim, ne znam gde to vodi, verovatno u neku propast, sigurno ne vodi u vi ste imali poziv jednog novinara. Dakle, mi smo dobili taj dopis koji smo dali svim medijima. U njemu piše to što piše, da ga sad ne čitamo, bit će na sajtu. Odluka bazirana na informacijama dobijenih od 7000 preduzeća, članova Global Trade Leaders kluba, nekog iz 95 zemalja. Nagrada je ustanovljena da prepozna i promoviše filozofiju kvaliteta koja je ovim preduzećima omogućila postignu najbolje rezultate u svim oblastima delatnosti itd. itd. Mi nismo otišli da primimo nagradu. Žao mi je, žalim mnogim ljudima pored mene, pa mi kažu, pridi u Pariz, koji ti je đavo, ma pusti, kažem, ljudi, treba da se izgubi 4-5 dana, ja ne letim avionom, imam taj strah. Treba otići tamo nekoliko dana, sami taj put traje, ne znam, 20 sati, 15 sati, koliko već. Potrošiti opet neke pare, ako mi nismo potrošili ni jedan dinar, a već se našao neki zločesti momak da to komentariše i da se brine, šta bi bilo da smo mi potrošili tamo nekoliko hiljada eura? Da li onda ne bi bila priča, sad smo kao ovo kupili,
A poslije je vjerojatno bila priča, pa oni su to namjerno kupili da bi još otišli do Pariza, pa malo da se šetaju Parizom, pa da malo tamo spavaju, pa da se hrane, pa da popiju. Mislim, muka je o tim stvarima i govoriti, a ja se eto nešto trudim, a da valjda nemam neki veliki vokabular, ipak smo mi Piroćanci skromnog vokabulara, ali se trudim da biram te najmekanije, najnežnije reči da ne ispadnem grub. Ali ovo što neko pokušava da radi vrlo, vrlo bezobrazno, jer sam imao poziv i pitali su me, a koliko ste platili nagradu? Pa, ja sam bio zatečen, zabezeknut. Tužni, jadni pitan. I samo što sam mogao onako da pitam, jeste bili skoro kod doktora. Jer ja ne znam stvarno, možda to nekoga vređa, možda sam ja time uvredio novinara, možda, ali ja ne znam šta drugo da pitam, nego da li ste bili kod doktora, ljudi, šta je vam? Eto. I da time završimo. Ne bi da, imamo mnogo lepše stvari da pričamo, nismo dobili nagradu, važi, nismo, evo, sklanjamo ju stranu, nismo je ni podigli i možda nam nije ni trebala, meni je važnije da nam je pozitivno poslovanje, da su nam ispravni kamioni, da napravimo taj park, što neko ovdje kaže, da ne uništimo onaj park dole u Maksima Gorkog, da ne znam, kupimo još neko vozilo nego nagrade, dobro, neka nas nagrađuju građani ovdje. Ako misle da treba, naša najbolja nagrada bi bila da izmire svoje račune, da mi eto, isplatimo naše radnike, da nešto opet kupimo, da nešto opet radimo. I ja hoću isključivo se bavim tim kreacijama na poslu, ništa me drugo ne interesuje. Pišite ljudi, pričajte, evo sad imate ovdje bezbroj slika i moje pokreti, ovako i onako možete skinuti sa sajta. Crtajte uši, nikakav problem nije, mene to neće dotaći i pomeriti sa onoga što sam zamislio da radim i sa onog puta kojim idem. I moje bitisanje neko u stvari, to kreće valjda iz te ružne i odvratne politike, moje bitisanje u toj politici je bilo iz te čiste namere da uradimo nešto bolje, nešto lepše, da bolje osmislimo život, da bolje osmislimo državu, da bolje osmislimo Pirot. Ja da sam želio da budem političar, verovatno bi studirao političke nauke, neku filozofiju ili ko zna šta. Ja sam inženjer, tehnolog, moj mozak razmišlja tako, kod nas je puno toga precizno, tako se mozak izvežbao i sad ne možete razmišljati drugačije, a vežbali ste da budete inženjer, da budete precizni, da budete tačni. I ja hoću to da radim i tu mi je zadovoljstvo, isto kao što mi je zadovoljstvo da pogledam dobru utakmicu, dobar film, da odem u ribolov, da sjedim sa prijatnim i pozitivnim ljudima, tako mi je isto veliko zadovoljstvo da radim neke lepe stvari. Gospodine Toliću, ja sam namjerno to rekao na početku da mi zaista šalimo. Pa potrošili smo previše vremena, ali dobro, eto, da ne kažu, neće Tolić o tome da pričamo. Hoće o svemu, možemo i o lepim ženama i o muzici, o čemu god hoćete. Naš urođivački pristup je da ne dajemo mnogo prostora zlonamjernima, onima koji pišu bez argumenata, onima koji žele da stvaraju jedan pogrešan utisak u javnom mnjenju koristeći neke informacije koje su neproverene, tako da ovo nije bilo postavljeno na naš portal iz prostog razloga što smo želeli najprije da ovako govorimo o tome, jer naš portal će moći da objavljuje samo ono što je istinito, što je dobro za Pirot i Piroćance i nikada nećemo apsolutno zloupotrebljavati to u bilo kakve druge svrhe, druge cilje. Svako ko želi da išta kaže komunalcu, da ga izgrdi, pohvali, da da novu ideju, da vidi Tolića, neka dođe. Ja sam tamo, nekad se i nema vremena, nekad ne možemo, ali možda ćemo na 5 sekundi da se vidimo. Ali ne ovako, bezobrazno, bezobzirno, bez... To ne govori niti o komunalcu, niti o Toliću, to govori o tom čovjeku koji je postavio to pitanje. Ok, ima nas razne. I dobro je da nas ima raznih, ali da su ipak ti u manjini, cilj svima da su nama, većina da bude, oni dobri, pozitivni. Da Pirot ide naprijed. Tako je. Mi kroz tu akciju upravo, evo i to je dokaz da treba podizati tu svest. Odgovornost. U svim oblastima. Da se menjamo i mi. Ne samo u ne baci ovdje smeće, nego ovdje ne pogazi, nego izgradi, ne poruši, nego i u ovakvim stvarima i treba odraditi jednu takvu akciju. Ljudi moraju da postanu odgovorni, vrlo odgovorni i prema svom životu, i prema svojoj porodici, prema svom okruženju, prema komšijama, prema zgradi u kojoj stanuju. I najzad najodgovorniji prema svojoj državi, bez države
nema naroda, nema tog komotnog života. Moramo biti odgovorni. Ja sam malo pre zaboravio da kažem, evo sad ću da iskoristim da udenemo tu priču. Malo pre sam rekao, jedna je stvar, nemam para pa nisam platio račun. Ok, tu ćemo nešto nalaziti, neka rješenja, nešto reprogramirati, deliti na rate, čekati i tako dalje. A druga je stvar, neodgovoran sam pa neću platiti, ili odgovoran sam, platit ću. Penzioneri su ljudi koji imaju, bar tako kažu, u najvećem broju, u najvećem procentu neke penzije od 16, 17, 20 hiljada već. Koliko je taj prosjek, a to prima 1.300.000 ljudi, pa su najurednije platiše, ne zato što imaju para, nego zato što su ljudi odgovorni. I ajde da svi budemo malo odgovorni kao što su tu naše babe, dede bili, mislim da će nam biti bolje, jer su oni živjeli u težim vremenima, u diktaturi, u velikom siromaštvu, pa su bili odgovorni i izvršavali svoje obaveze. Bilo je nekada sramota i blam da nemaš nekome nešto da platiš, da si nekom ostao dužan, da si nekog prevario, to je bila najveća sramota koja možda ti se desi. Sad je to najnormalnije, sad si budala ako platiš svoju obavezu, ako nekoga nešto ne potkradeš. Ajde da budemo malo odgovorni ljudi, da se setimo naših baba i deda i ovih penzionera koje opet pominjem, koji uredno svakog mjeseca izmire svoju obavezu sa tih 16, 17 ili 20 hiljada koje prima. I svakim čast. Gospodine Toliću, bila je ovo priča o komunalcu, ali ovo bila i priča o svima nama. Dragi slušalci, uključite se u našu akciju, već sutra će naši novinari i reporteri biti svuda gde je lepo. Bićemo i svuda gde ima dosta toga što napada naš grad na različite načine. Šaljite nam slike, javite nam se, bit ćete u nagrada, komunalac će obezbediti različite vrste nagrada koje ćemo dodeljivati vlasnicima najuređenijih dvorišta, ulicama, predstavnicima ulica, škola i tako dalje, tako dalje. Sve sa ciljem da zaista počnemo da se menjamo na takav način, a i da ove internet tehnologije koristimo ipak za istinitije stvari od napada na ljudski integritet. Hvala vam lepo. Upravo tako. Hvala vam puno. Hvala lepo, dragi slušalci. Naš gost bio je Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Iduće nedelje, sredinom nedelje, gost će biti Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. 11 časova.